Tak dajte mi. Prilično nemoguće kuvat od vas. Nedeljom u ludu. Masak. Mici je na Usainu. Ajde daj i Azri. Ne. Pa mi nisam Herovima dao. Ne, ne, ne. Nema. Nema. Imaju tamo trak strane, imaju više strane nego ostali. Masak. Jadam si. Ako moje. Ajde vi nam. No, vidi sad ovo. Popila si to. Ajde napolje. Ajde idemo napolje. Ajde. Zdra. Ajde ti. Ćao ste. No, nije. Idemo kod dečka. Idemo kod dečka. Ajde. Ajde. Leo. Hajde. Hajde. Hajmo. Hajde idemo.